Dobrodošli na Zagolaj. Moje ime je Ivan, a na ovom kanalu saznaćete kako da skinete više kilograma i da unapredite vaše zdravlje. Danas govorimo o spavanju, odnosno kako poboljšati vaš san. Prošle nedelje smo govorili o važnosti spavanja, pre svega kvalitetnog spavanja, a kad smo saznali zašto je važno spavati, može nam biti od koristi i da znamo kako to da poboljšamo spavanje. Nije dovoljno da spavamo 8 sati da bismo bili sigurni da smo ispunili tu dnevnu potrebu za sklapanjem očiju. Taj san bi trebalo da bude kvalitetan, što bi značilo da moramo da prođemo kroz sve faze sna. Prvo ćemo da ustanovimo šta nam to neće pomoći da bolje spavamo. Alkohol i marihuana. Prvo, iako će nas alkohol ili marihuana uspavati, obe ove supstance će uticati na to da u potpunosti preskočimo REM fazu sna, odnosno fazu sna u kom sanjamo. Ako ste ikad preterali s alkoholom, sigurno ste iskusili da ćete spavati duže nego što vam je potrebno i pre nego što se probudite, verovatno ćete imati veoma čudne snove. Razlog tome je što je potrebno da prođe između 6 i 8 sati da bi se alkohol izbacio iz organizma i kada jetra konačno može da ode na odmor, naš mozak pokušava da nadoknadi REM san kog je preskakao u prvih 6 do 8 sati spavanja. U toku dana nivo kortizola u našem telu se smanjuje pod uslovom da nismo pod hroničnim stresom. Istovremeno nivo melatonina se povećava. Melatonin je hormon koji nas uspavljuje. Negde oko ponoći kortizol je na najnižem nivou, a melatonin je na najvišem. Pre nego što se probudimo, naše telo luči kortizol i on je odgovoran za naše buđenje. Sad, ajde da pričamo o kafi. Kafa također izaziva lučenje kortizola, zato kafa ima taj razbuđujući efekat, posebno ako se probudimo ranije nego što bi trebalo, to jest ako nas je probudio alarm, a ne kortizol kog je naše telo lučilo. Neki ljudi neće moći da zaspu zbog kafeina, neki će zaspati, ali njihov san neće dugo trajati, neki će imati oba ova problema. Postoji ona treća grupa ljudi koja može da popije kafu 11 uveče i da bez problema zaspe i da se ne budi do ujutro. Oni verovatno misle da kafein ne utiče na njih, ali ono što ne znaju jeste da kafein smanjuje duboki san za 20%. Ako znamo da se duboki san smanjuje godinama, smanjivanje sna za 20% bilo bi jednako kao da ste 15 do 20 godina stariji nego što jeste ako spavanje uzmemo kao merilo. Kafein ima dugačak efekat. 12 sati nakon što ste popili posljednju kafu, čak četvrtina kafeina će se zadržati u vašem mozgu, što bi značilo da ako ste posljednju kafu popili u podne i otišli u ponoć u krevet, bilo bi isto kao da ste pre spavanja popili četvrtinu šolje kafe. Tako da, ili izbacite kafu u potpunosti ili popijte kafu bar 14 sati pre nego što odete u krevet. Popodnevna dremka ima svoje prednosti i svoje mane. Opšte je poznato da ćemo često negde oko podneva osjetiti neki blagi pad energije i u nekim kulturama je potpuno normalno odremati nakon ručka, čak i ako ste na poslu. Dremka od 90 minuta ima pozitivan uticaj na pamćenje jer ima gotovo jednak efekat kao da smo spavali recimo čitavu noć. Ipak, popodnevna dremka može da utiče na kvalitet sna kod nekih ljudi, zato se preporučuje sledeće. Ako nemate problema da uveče zaspete i pored toga što ste odremali popodne, onda dremajte, ne morate da brinete. Ako ne možete da zaspete zbog dremke, onda nemojte dremati. Sada ćemo govoriti o ekranima. Melatonin prestaje da se luči u prisustvu plavog svetla, jer je te boje naše nebo i na taj način naše telo je programirano da bude budno u toku dana, a da spavamo u toku noći. U odsustvu plavog svetla počinje da se luči melatonin i kada se akumulira dovoljna količina ovog hormona, nama će se spavati. Problem sa ekranima, računarima, telefonima, televizorima, posebno sa LED ekranima, je što se iz njih zrači velika količina plave svetlosti koja nam blokira lučenje melatonina. Postoje
dva rješenja za ovaj problem. Jedno je da u potpunosti izbacimo upotrebu ekrana bar sat vremena pre odlaska u krevet, a preporučljivo je čak i 2 sata. Ako ne možemo da izbjegnemo tako nešto, onda bi trebalo na našim uređajima da podesimo noćni režim rada, što znači da će naši ekrani izračiti više žute ili crvene boje, neke onako toplije svetlosti i u potpunosti će blokirati zračenje plave svetlosti. Vaš ekran će izgledati šašavo, ali vas neće omesti u spavanju. Gotovo svi uređaji imaju takvu opciju, bilo da su u pitanju računari, tableti ili pametni telefoni. Sad ćemo govoriti o svetlu. Pojavom ulične rasvete i elektrifikacijom domova ušli smo u eru u kojoj postoji najveće svetlosno zagađenje u istoriji. Mi smo generacija koja vapi za mrakom, a mrak je ključan za uspavljivanje. Preporučuje se da uveče ne koristite LED lampe ili štedljive sijalice jer i jedne i druge zrače velike količine plavog svetla. Sat do 2 sata pre spavanja koristite isključivo lampe sa klasičnim žutim sijalicama, one žarulje, i prigušite ih koliko god možete. Ako čitate knjigu pre spavanja, čitajte štampanu knjigu ispod opet tog nekog žutog svetla ili koristite Kindle ako imate Kindle uređaj pošto on ne zrači plavo svetlo. Izbjegavajte čitanje na tabletu ili na telefonu pre spavanja jer oni konstantno zrače to plavo svetlo. Sad ćemo par reči posvetiti bioritmu. U prirodi se sve sastoji od nekakvog ritmičnog ponašanja, pa tako i mi imamo neki svoj bioritam. Idealno bi bilo da svakog dana ležemo i ustajemo u isto vreme, što bi značilo da ustajemo rano čak i kad je vikend, to jest kad ne moramo da ustajemo zbog posla. Na taj način ćemo stabilizovati lučenje hormona svaki dan u isto vreme i bit će nam vrlo lako da svakodnevno ispunimo kvotu od 8 sati kvalitetnog sna. Spavaća soba služi za spavanje i samo za spavanje i još neke stvari, ali nećemo o tome. Ako živite u garsonjeri, onda vam nema pomoći. To znači da iz spavaće sobe izbacite TV. Nemojte čitati u krevetu jer će vam biti teže da zaspete, osim ako ne čitate neku dosadnu knjigu. Naime, ako čitate u krevetu, vaš mozak može da stvori asocijaciju između povećane moždane aktivnosti i kreveta i svaki put kad legnete u krevet bez knjige, postoji mogućnost da će vam se mozak aktivirati umjesto da se uspava. Krevet ne bi trebalo ni da bude suviše tvrd, ni suviše mek. Anatomski jastuk je veoma preporučljiv. Ako živite u neposrednoj blizini druma, koristite čepove za uši i ako nemate dobre zavjese, koristite maske za spavanje. Idealna temperatura za spavanje je 18 stepeni Celzijusa. Iako to možda deluje da je hladno, ali tada se najbolje spava recimo na temperaturi od 18 stepeni. Kada spavamo, naša telesna temperatura neznatno padne i mnogo nam je lakše da zaspemo u hladnoj prostoriji nego u toploj. Topla kupka može biti od pomoći pre spavanja jer će se naše telo ugrejati i kada uđemo u hladnu prostoriju bit će nam mnogo lakše da zaspemo. Pilule za spavanje imaju isti efekat kao i alkohol i marihuana, uspavat će vas, ali će vaš san biti loš. Nemojte koristiti pilule za spavanje niti sedative bilo kog tipa. Ukoliko imate bilo kakvih pitanja povodom ovog videa ili bilo kog drugog, nemojte oklevati da ih postavite u komentarima, a mi ćemo dati sve od sebe da vam odgovorimo u najkraćem mogućem roku. Posjetite zagolaj.com da biste preuzeli besplatnu knjigu recepata, plan ishrane, dnevnik ishrane, keto tablice, kratak kurs i brošuru sa zdravim keto namirnicama. Pratite nas na Facebooku, na Instagramu. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, kliknite na dugme sviđa mi se, a ukoliko želite da dobijete obaveštenje svaki put kad budemo objavili novi video, zapratite naš kanal i kliknite na zvonce. Toliko od mene, vidimo se!